Dečko, šta ćemo sa garažom? Pa šta ćemo? Evo vidite, došli su vandali da ruše. Imate... Privatnu imovinu, evo ovo je moja garaža, dođite da snimite. Ajde. Znači, sve ove garaže u nizu su uknjižene u katastru. Evo, ovo je moja garaža pod broj 2. Dobro. Ona je izgrađena, da li 82. ili... Evo, da. Između 82. i 85. godine, ne znam tačno. Sa svom dokumentacijom, sa dozvolom za gradnju, nije privremeno gobi, nije privremena garaža. Da. Trajnog je karaktera. A šta imate unutra? Unutra trenutno nema ništa. A ovo su vaše stvari? Ne, nisu to moje stvari. To je neko stavio. To je neko ovaj komšija stavio. Prvi je ispraznio jedan. Tako je, neki su ispraznili, vidjet ćemo. A ovo garaža? To je od komšije ovde iz Branka Radičevića 16. Jesu ovo montažne garaže po vama? Nisu. Nisu. Ja koliko se razumem, nisu. Montaža zna se kako. Niti su privremeni karakter.